koje su obučene u neke od narodnih nošnja, srpskih narodnih nošnja iz raznih krajeva naše zemlje. Ovo je prva, pošto sad trenutno nemamo ni jedno rekonstruisano džube, ovo je Prizrenka, znači devojačka nošnja iz Prizrena, bogata nošnja, a ovo je džube originalno. Mislim, nisam ga ja izradila, nego je originalno džube. Sad, ne znam tačno, ali ne, 150-200 godina otprilike. Tu negde, da. Ova ovde nošnja, to je ženska nošnja iz Bosilegradskog krajišta. Znači, ova ovde nošnja iza koja se ne vidi baš dobro, to je nošnja iz Jasenice, Donje Jasenice. Ova ovde nošnja je nošnja okoline Beograda i ova ovde nošnja je nošnja iz Požarevca. Ja se zovem Željka Milurović i bavim se izradom narodnih nošnja. Ja i moja porodica, ja moj suprug u stvari najviše, bavimo se izradom narodne nošnje, ali gledamo da to bude neki način izrade nošnje, kako da kažem, da očuvamo tradiciju. Gledamo da bude što vernije, ta naša replika, da bude što vernija originalu. I ne vidimo to kao posao, ne znam da li nam je to mana ili nam je vrlina, ali gledamo da, jednostavno to je neka moja ljubav. Prvo, pa onda tek posao. Pošto smo mi folklorci oboje i upoznali smo se na folkloru i naš sin je nastavio, nekako nam je to bio logičan sled, jer sam ja kao dete znala to sve da radim, što bi babe rekla, u rukama i nekako, eto, kad smo prestali da igramo, onda smo tu ljubav pretočili. Prvo sam počela ja sama, posle mi se muž pridružio i onda smo se sad malko raširili i eto. Naš sin je igrao kod igre i dalje samo kod pokojnog profesora Vojina Jovanovića. On je držao sekciju ovde u Grinovcima, a posle je prešao Nikola u prvi ansambl na Novi Beograd. To je akademsko društvo Novi Beograd. Međutim, kad je on trebao da ima prvi taj svoj kao mali neki koncert, mislim da je bio kraj drugog razreda ili početak trećeg, sad se ne sećam, on je dobio narodnu nošnju dvoje, podeljenu, međutim, on nije mogao da obuče. I normalno, dete počeo plače, šta će sad, kako će da igra. Onda smo mi uzeli dedino delo i ja sam sašila prvu nošnju tako od dedinog tog dela. E, posle, kad je Voja snimio situaciju i rekao, pa znaš ti to, Željo, da radiš, onda mi je on donosio razne komade stare koje sam ja parala i skidala sa toga kroj. I eto, tako sam bukvalno počela da... Tako se rodila neka ideja ta moja, da to neko svoje znanje, taj svoj vez, to šivenje pretočim, eto, u tako neke lepe komade. I onda sam posle samo napredovala, to se samo nadograđivalo i dan danas nadograđujem to znanje. Ko kaže da sve zna, taj laže. Uvek ima nešto novo. Do sada nemam pojma, ali jako mnogo. Naše nošnje nose naša društva od Australije do Amerike, čak i u Africi, čak, mislim, samo u Južnoj Americi niko nema našu nošnju i na severnom polu, a ostalo imaju i Azija, i čak i ljudi koji nisu Srbi dobili su, recimo, ja sam radila neke nošnje za jednu Egipćanku, za jednu Kineskinju, u Dubaji za neke ljude koji, eto, nemaju vezu uopšte, mislim, sa našom tradicijom, ali neki su sami videli pa naručili, a neki su dobili od naših ljudi na poklon. Jako puno, ranije kad smo mi igrali, znači to je bilo neke 80. godine, Steva i 70. Nije to bilo tako baš, nije se moglo, bila je velika Jugoslavija, pa onda igrala se Šumadija, Vranje i ostale republike. Međutim, posle kad
se ta država raspala, jel? Onda je tek to bogatstvo naših nošnji došlo do izražaja. Bukvalno, ali bukvalno svako selo može da se obuče u svoju nošnju. To je neverovatno. Svako ima neke svoje šare i šarice, neke vezove na čarapama, na belini. Prosto neverovatno. Evo, ja već kolike godine radim, svaki dan mi neko donese ili ja nađem nešto novo što još eto nisam videla za tolike godine. Evo, recimo da uzmemo žensku nošnju koja je Šumadija, Zapadna Srbija, Centralna Srbija. Da ne idemo na južne krajeve, oni su malo drugačiji, ali recimo obavezno je bila plisirana suknja, znači tkana pa plisirana. Osim okoline Beograda i nekih delova Zapadne Srbije gde se nosila ta takođe zadnja pregača koja se zove pargar prekača, jer se prekačinje. Ispod toga ide belina, bluza, suknja ili ide kao košulja, to se zove duga košulja, pregača, pojas i jelek. Čarape normalno, opanci ili već malo kasnije u tim prigradskim sredinama već se pojavljuju i cipelice, ali opanak je ipak neki primarna obuća. Jednu nošnju... Kompletno. Da, pošto imamo pomoć mašine, ali i ona isto, i one moraju da rade. Recimo za ovako jedan komplet, prvo dok se otka tkanje, za plisirku dok se otka pojas, pa treba recimo nedelju dana. Nekad i ne može, ali obično uvek uradimo unapred više komada, pa onda to nekako ukombinujemo uvek. Tako da, ali recimo nedelju dana. Kad kažemo prizrenska nošnja, ona nije konkretno vezana samo za Prizren. Znači, to je nošnja prizrenskog tipa. Ona je bila zastupljena od Vranja, pa preko celog Kosova i Metohije, Makedonije, mislim, sličnu nošnju nose i Grci i ovaj. To je u stvari nošnja, kako bi oni rekli žargonski, a la Turka. Znači, to je nošnja koja je rađena po motivima kao što se sad nose farmerke ili ne znam šta, tako su se radile nošnje u Prizrenu, su bile najspecifičnije, jer su bile jako bogate, jako ukrašene, nije svako mogao da ih priušti, posebno recimo to jedno džube ili anterija, da kažem ženska, tačno se znalo po bogatstvu rada, određivao se stalež. Neka džuba su čak bila siromašna da su imala bukvalno samo traku, nisu mogla, neka džuba su se dorađivala. Recimo, otac uradi za svoju ćerku jedan deo koliko ima sredstava. Onda oni urade za svoju ćerku sledeći deo. I tako se isto, recimo, radilo. Ko je imao para za jedno, recimo, ovako celo džube, ta bio baš adžija. Nošnja je jako kompleksna, sad ovde i nemamo sve delove. One su nosile jelek ili su nosile mintane ispod. To su haljeci sa dugačkim rukavima koji ili su bili zatvoreni i neki su bili otvoreni do pola, neki su imali čepken rukav koji je bio otvoren skroz, ali uglavnom, znači, ako su nosile jelek i anteriju ili džube, ili su nosile te haljetke sa rukavima. Košulje su se radile od prizrenske svile, što je danas već raritet i ne može da se nađe, onda se mi dovijamo pa radimo od nečega što je najsličnije. I bile su ukrašene ovako, heklane, imale su heklane delove, kragne i perle. Ovaj pojas, on se zove trobolos, jer se savija iz delova, tako da od uzdužnog tkanja ili uzdužnog materijala dobiju se poprečne pruge. Tako da one kad se opašu, pa zadnji deo uviju, onda dobiju ovakav rad. Nisu obične pruge, nego su bile ovaj ukoso. I prilično je jedan, eto da kažem,
neko misli skroman deo nošnje, a u stvari je prilično komplikovan da se izradi. Jer svaki taj pregib posebno se mora raditi, posebno fircati, peglati i ostalo. I dimije. Dimije, recimo, ovo su dimije ukrašene za mladu osobu, znači za mladu ženu ili devojku. Za odrasle osobe su bile obično cvetne i nisu bile ukrašavane tako srmom i gajtanima, ali ove, kako se zove, mlade devojke i žene su bile još kako ukrašene i podobučene sa još nekoliko slojeva ispod toga. Dimije se razlikuju srpske i muslimanske po tome što srpske imaju ove dole delove koji se zovu pačaluci, koji se zakače za nogu, a muslimanke to nisu imale, one su imale dole recimo samo gumu. Eto, tako to je nešto. I sad nakit, vidite što je bila bogatija, to je imala više nakita, dukata, perli, svega bukvalno. Pa to mi je bila neka želja kao neki moj, ne znam, master rad, tako sam ja to zvala. Radila sam baš dosta nošnji naših, ali morala sam se okalim prilično dok se nisam uhvatila u koštac sa jednom takvom kompleksnom nošnjom. Zaista je kompleksna, jako je teška za izradu. Mislim da sam do sad uradila, koliko sam pobrojala, nekih 50-ak samo džubadi i svako je bilo teško, kao da se iznova radi. Svako ima neki svoj kroj, svaki ima neki svoj detalj koji ga čini posebnim, ali eto, čini mi se da sam uspela. Dobila sam i potvrdu od stručnih ljudi da je to dobro i da sam na pravom putu. Svako džube, nebitno džube, ženski jelek, čak i belina koja ima samo cveće, ima neku svoju simboliku. Evo, recimo, na ovom džubetu, kao recimo i one anterije koje imaju te aždaje, kako ih mi zovemo, nose svoju simboliku. Znači, ove pčelice su simbol plodnosti i obavesno su se radile. Vidite koliko one imaju glava, tako da nema ništa na našim modernim predmetima što je višak, svaki taj element nešto znači. Isto tako, ovo na beogradskom jeleku je takođe glava pčele i ona simbolizuje plodnost žena, onda ima, ne znam kako bi se sad to tačno izrazila, ima recimo mnogo tih elemenata koji su imali magijsko neko značenje, da neko gleda u to, da ne gleda u lice, da ne bi urekao. Mislim, stavljali su se zato šljokice da sijaju, da odbijaju pogled, recimo da se gleda u taj odevni predmet, a ne direktno u oči. Tako da svaki taj jelek, bilo koliko da je siromašan, kao recimo onaj jesenički, oni su skroz onaj tamo iza, on je, ima jako lepe i diskretne šare i ja ih volim više nego recimo ove bogate, ali svaki taj mali delić ima u sebi te pčelinje oči, te, ne znam, zmice, klas je recimo žita okolo kao borduru, sve je to simbolika. Pa jeste, teško je, mislim da ne kažem, dovijam se na sve moguće načine. Imam ljude s kojima sarađujem već dugo, već imam poznanstva, onda kako ko šta dobije, tako me zove, sad je stiglo ovde 50 metara, ovde rolna, ovde 100, ovde je stigo gajtan, ovde ono i tako. Znači, i iz Turske, i iz Italije, pošto kod nas, nažalost, nema više fabrika koje su to dobro radile. Dovijamo se na sve moguće načine. Kosovo, Grčka, Makedonija, u svakoj od tih zemalja imamo neke delove koji nam trebaju i ne možemo bez tih delova. Najponosnija sam na džubac, sam najponosnija. To je, mislim,
Imam i ponosna sam ja i na šumadijsku nošnju mušku i na anteriju i na fermene i na ženske odvene predmete, ali mislim najteže i najkomplikovanije i najlepše na kraju izgleda to džube i te ženske prizrenske anterije. To je zaista carski, što bi rekli, iz carskog grada i carska anterija.